Ove jeseni pogledajte toplu ljudsku priču o odrastanju jedne devojčice. Mašo, sine, ako zovem mama, otišao je tata da isfiletira komšiju. Oću, tata. Dečiji film. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Film o prvim svađama, prvim ljubavima, prvim bežanjima od policije ukradenim kolima, dok je bivši vlasnik zaključen u gepeku. E, ljudi, pustite me u WC! Vratit ću se nazad! Film o najlepšim školskim danima. Zdravo, ja sam tvoja nova učiteljica srpskog. Kada redovno pijem lekove, potpuno sam ista kao i drugi ljudi. Milane! Aj, čoveče, došao sam u ime kućnog savjeta, te zamolim da više ne pišaš po prolaznicima. Da, jebote! Film o mladićima koji znaju samo da kažu šta je bilo. Šta je bilo? Šta je bilo? Film o čovekovim najboljim prijateljima. Mašo, sine. Ajmo u zoološki vrt. Da mučimo mravojeda. Sve stvarno više nije smešno. Hoćeš ti da budeš moj prijatelj, hoćeš? Ja, hoću. Znaš, sa mnom niko nije hteo da se druži kako sam pojao onog konja policijskoj patroli. Miki, ej, Mićo, evo doveo sam ti tetku, pa koja te odgojila, hoće nešto da ti kaže, aj saslušaj, aj. Milanče, nemoj da pišaš po ljudima, nemoj da si takav. Pa da, nemoj, Milane. Šta je bilo? Šta je bilo? Baš smo se primakli. Da. Sviđa mi se. I meni. Policajac na konju. Ćao. Ove jeseni, priča posle koje više ništa neće biti isto. Jedna devojčica, jedno odrastanje, 4 glumca, oko 30 statista i jedan čovek zaboravljen u gepeku. Dečiji film ove jeseni u bioskopima.